Hvala, dođe vreme i da prođu sve moguće replike, povrede poslovnika i tako dalje. Što se tiče zakona koji dolaze inače u naš parlament, može se plastično onako u stihovima reći, teoretski zakon lepo zvuči, malčice drugčije u praksi. Na samo par minuta od našeg doma nalazi se Beogradska poslovna škola i najveći problem toga u te škole jeste direktor Visoke škole strukovnih studija. Pored desetine prosvetnih, finansijskih, budžetskih i mnogih drugih inspekcija, čak i konačne odluke Agencije za borbu protiv korupcije, dokazanih malverzacija, stiče se da zakoni koje donosimo u ovom parlamentu se ne primenjuju u praksi. I postavlja se logično pitanje zašto mi te zakone onda i donosimo ukoliko izvršni organ selektivno određuje kada će ga primeniti i na kome. Još decembra 2017. godine, što se može videti ovim predmetom, Agencija za borbu protiv korupcije kaže, utvrđeno je da vam je rešenje VD direktora agencije pod brojem tim i tim, izrečena mera javnog objavljivanja preporuke za razrešenje sa javne funkcije direktora škole, jer ste postupili suprotno odredbama, pa kaže... Kolega Damjanović, nije zakon o sistemu obrazovanja. Nemojte, pola, pa ko je rekao da je taj zakon? Pa znam, ali svoje mame morate da obrazložite. Ja govorim, ovo su finansijske malverzacije i govorim o tome da zakoni... To kad bude bio na dnevnom redu, nemam ništa protiv. Gospod Narsiću, ja objašnjavam da zakoni... Ne objašnjavate ništa. Ja objašnjavam da zakoni koji se donose, znači kao i ovaj koji će se sada doneti, postavlja se pitanje da li će biti primenjivo u praksi. I dajem konkretan primer kako se određeni zakoni koji postoje apsolutno ne primenjuje kada su neki ljudi zaštićeni kao beli medved. I treba javnost biti upoznata... Kolega Damjanović, ja vas molim da se vratite na temu dnevnog reda. Gospodine Arsiću, za razliku od prethodnika koji su govorili o Hilandaru, ja makar govorim... Govorili su replikama i trudili su se da makar malo govore nešto o finansijskom tržištu. Vi ništa o finansijskom tržištu niste rekli. Evo upravo govorim o tome kako se zloupotrebljavaju određene funkcije u društvenim i državnim institucijama. I ne vidim razlog da me prekidate. Evo, ja ću objasniti kroz ovaj primer kako je ugovor na daljinu, na primer, koji je sklopila Beogradska poslovna škola, na primer sa Simpom, nikada nije vraćena, radi se o milionskim iznosima i vrednostima. Ili, na primer, kako je ista ta škola koja u budžetskom sistemu Republike Srbije u februaru u junu 2014. godine dala donaciju fondaciji Dragice Nikolić u vrednosti od 400.000 dinara. Jesu to ugovori? Jesu. Jesu dali? Jesu. Čemu onda? Šta ovde nije jasno? Evo ja da vam objasnim sad. Pošto očigledno niste ni pročitali zakon. Ne, pa izgleda mi da niste pročitali zakon. Pa niste pročitali zakon. Vi pričate o zakonu o obligacionim odnosima. Ovde je reč o zakonu koji reguliše oblast finansijskih usluga koje mogu da pružaju samo lica koja su za to registrovana. Nijedno lice koje ste vi sad spomenuli nije registrovano u smislu zakona o pružanju finansijskih usluga. Nijedno. Možete da govorite samo u okviru tačke dnevnog reda i u okviru vašeg amandmana. Ne određujem ja šta ćete da govorite, nego određuje poslovnik. Ja sam dužan da primenjam poslovnik.
Kolega Damjanović, to je bilo u vezi replika. Znate, kad je replika, to je nešto drugačije. Zahvaljujem, kolega Damjanović. Na član prvi amandman je podneo narodni poslanik Nikola Savić. Da li neko želi reći?